Ide da ovoliko snage i energije uvek ima na teškim basketima, unutra, napolju, gde god igrali, kakvi god uslovi bili, vi ste spremni, vi ste u vrhu. Pa, te, prvo, to je naporno, ali vučete želje za pobedom i to što si treniraš sve godine, ne, tako samo znaš da igraš. Ne? A što se tiče ovaj, turnira, fenomenalan ambijent, ali teški uslovi, moram da kažem, prvo, može jedan od prvih turnira na polju, duva malo ovde vetar, što kao što vidiš rezultati vrlo retko izađe do 21. Druga stvar, ovaj, mi smo malo napravili izmenu u sastavu i automatski, Aleksa je fenomenalan igrač, evo, ovaj basket je pokazao na mali rezultat, je dao dve trojke, što nam je mnogo značilo. Ovaj, ali čim promeniš malo, neka nesigurnost se ovaj, stvori u ekipi, ali izgurali smo muški to, malo smo, kažem ti, ne može protiv jake ekipe da se igra, ništa ne sme se da, mora se uđe 100% u taj basket, da bi posle oni odustali, a ne ti, posle dodeš gasa, oni razigrani. Tako da, mislim da smo i tu malo zbog nedostatka energije ovaj, ušli u problem. Kao i uvek, Gagina disciplina uvek je presudila. Ja bih poželio biti puno sreće u nastavku turnira, gledat ću vas u polufinalu. Sa mnom bio Gaga Bjelica, prosledni igrač Olimpa, danas Pirota, videli ste, uspeli su da nadigraju ekipu Avijator Loćike i gledat ćemo ih u polufinalu. Ostanite uz Arena Sport i sledi jedno veoma, veoma uzbudljivo četvrtfinale